Stari Grci su verovali da postoji samo jedan rat. Otelotvorili su ga u bogu Aresu. Savremeni čovek vidi jedino povode. Da je rat stvar odluke, mogao bi se zauzdati i završiti po želji. Događaji u Jugoslaviji još jednom su razotkrili ovu iluziju. Srbija je pošteđena vojnih razaranja, ali reka Drina, granica između Bosne i Srbije, nije zaustavila duhove iz podzemnog sveta. Na prilazima Beogradu zaplenjeno je oružja dovoljno za nekoliko divizija. Ipak, imunih na rat bilo je sve manje. Pa ja sam ti objasnio to malo pre, ja sam prvi pucao tu u Beogradu svih tih, iz te moje generacije, 76. Jer znaš kad je to bilo, znaš, a sad svako puca, ali nije to to. Ja ti opet kažem da je to problem ratnog stanja u državi, problem rata koji je bio. I onda samo je to, ništa drugo nije ovo pitanje. Ilija Vujić i Darko Lončarić, povratnici sa ratišta, 1. decembra 1993. godine ubili su 13-godišnjeg Davora Židića i njegovu majku Vericu. Vujić je ženi pucao u jetru. U ratu je naučio da žrtva tako duže živi. Tražio je da mu kaže gde skriva novac, ali porodica Židić nije imala ušteđevinu. Kada smo ga pitali zašto si ubio dete, ajde majku, ubio si majku, tu je da ti kaže već na način na koji si ubio da bi ti priznala gde je novac i sve, ali zašto dete? On je odgovorio kao koga jebe, kaže on je trebao da bude u školi. Znači nije trebao da bude tu. I mi kad smo to čuli, pa ja mislim da 1-2 minuta niko od nas nije mogo da dođe, da mu dopre do svesti šta je on rekao. Vujić i Lončarić su u jednom beogradskom kafiću prepričali svoj zločin. Međutim, niko od gostiju nije osetio potrebu da pozove policiju. Ubice nisu imale policijski dosije. Osuđeni su na smrtnu kaznu. Za prve 2 ratne godine Srbiju je napustilo 300.000 mladih i obrazovanih. Ovo su fotografije devojaka i mladića koji su bili među najtalentovanijima u svojim oblastima. To je Srpski zid plača. Zašto bi neko ko nije izgrađen ko ličnost mučio se za neku bednu platu kada može do novca i slave da dođe na mnogo lakši način? Poštenim radom ne možete da stvorite ništa, jer država je pod sankcijama, budžet je minimalan, ne može čovek za 100 maraka mesečno ne može da radi. I da radi, to je pošten narod, omladina se opredeljuje bolje sve ili ništa. Oni koji su ostali mogli su da biraju. Biti outsider ili se prikloniti novoj eliti i njenim vrednostima. Iskustvo njihovih roditelja bilo je surovo. Nisu želeli da i njih do smrti more glađu. Olako su dopustili da izgovor koji pruža država bude opravdanje za njihovo ponašanje. Tokom 1993. godine dinar je izgubio vrednost za 313 miliona odsto. Mladi su imali utisak da im život izmiče svetlosnom brzinom. Bane Grebenarević, 20 godina, pucao na svog protivnika u jednoj beogradskoj teretani. Zbog policijske poternice pobegao u Budimpeštu. Obični smrtnici, to su normalni ljudi koji žive jedan, kako da kažem, normalan život. Mi ih nazivamo obični smrtnici zato što kažem da to što mi doživimo u jednom danu, oni ne dožive za ceo svoj život. Znači nema šanse oni nikad da dožive ni toliko uzbuđenja, ni razočarenja, ni lepote, ni ružnih stvari u celom svom životu koliko mi doživimo u jednom jedinom danu. Državna televizija je danonoćno pričala jezikom sapunskih opera. Mladi nisu doživljavali svet sopstvenim osjećanjima. Govorilo se tuđim rečima. Ću budem fotomodel to, znaš. Se ispluvalo na 5 minuta, znaš, posle opet potonu. Ja ću uvijek da budem na površini. Znaš, uvijek da budem svugdje, da me svi viđaju, da me svi znaju.
Mihajlo Divac, 28 godina, član jednog od gangova iz Novog Beograda. Pa gledaj, ja za drugačiji život ne poznajem, razumiješ. I meni je to sve to zanimljivo. Sve to je bilo uz rizik, razumiješ. To je neki izazov ili nešto bez čega ja ne bi mogao živjeti. Momci sa Voždovca i iz Novog Beograda. Bata Trlajić, 31 godina, član novobeogradskog ganga, vlasnik restorana i noćnog kluba. Više puta osuđivan zbog težih krivičnih dela. Svi su bez para. Najjeftinije je zabavljeno da kupe tetejac ili da kupe neki škorpion ili da ukradu za 300-400 maraka i da počnu da pucaju. Jednostavno da izađu iz tog civila na bilo koji način, da izađu u novine, da izađu u štampu. Aleksandar Knežević Knele, ubijen u 21. godini u beogradskom hotelu Hajat u kome je proveo posljednje mesece života. Bio je član voždovačkog ganga, idol mladih koji žele sve i odmah. Smrt ga je učinila besmrtnim, postavivši ga u središte mitologije jedne nove generacije. Opet on je mit, neki idol, neke generacije koja još i dan danas šeta Beogradom, vidite, ošišani skoro do glave, trenerke u farmerkama. Mislim, to je kultura neka, sačuvaj Bože. Jedan tako ošišan čovjek sa jednom trenerkom od 150, 200, 300 maraka uvučenom u farmerke, svaki i najobičniji saobraćajac, policajac na ulici bi ga na zapadu legitimisao, proverio, ispitivo. Kristijan Golubović, 25 godina. Kao maloletnik u Dizeldorfu uhapšen zbog oružane pljačke. Odležao 3,5 godine u zatvoru. Izručen srpskoj policiji zbog dela koje je počinio u Beogradu. Hapse lopove, a ne hapse prave lopove. Policija radi, šta radi? Juri sitne jajare, što mi zovemo. Onaj koji izađe i ode u prodavnicu, ukrade ne čokoladu, video rekorder da bi prodao. On je to prodao, možda ga silom prilika natrala kao što jeste sad. Nema od čega. Šta država daje? Ne daje ništa. Pokušalo se, išlo se na to da se izgradi neko društvo sa određenim moralnim normama koje su propagirane u to vreme. Međutim, oni koji su propagirali te norme svojim primjerom nisu stali iza toga što su propagirali. 90% stanovništva osjeća sve tragedije ovog rata, sve težine ovih sankcija, dok kriminalci bujaju. Ljudi koji ih podržavaju bujaju. U pravosuđu rupe, u tužilaštvu rupe, advokatura kompletno korumpirana i šta ti ja znam. Znači, ne može jedna pravna država ne može tako da funkcioniše kao što se sada momentalno dešava. Svaki čovjek, trenutno sada u Jugoslaviji, mislim svaki mladi čovjek bi poželao da se bavi, razumeš, znači da bude makar na 5 minuta, svaki. Bi volio da provoza neki dobar auto sa nekom dobrom devojkom, sa malo zlata na sebi i tako. Do rata Jugoslavija je na osoben način rešavala svoj problem sa kriminalom. Prestupnicima je olakšavala odlazak u inostranstvo. Božidar Spasić, za Saveznu službu državne bezbednosti radio 25 godina. Posljednjih 9 godina bio je šef grupe za specijalne akcije u inostranstvu. Lično je pomagao 120-torici kriminalaca da se prebace preko granice. Ovde nisu ništa pravili, a napolje su koristeći te pogodnosti koje smo im mi dali. Sad da budem direktan, dakle dali mu pogodnost da koristi jedan falsifikovani pasoš, je li tako? A znamo da ga juri, recimo, švajcarska policija, on možda uđe u tu švajcarsku s tim pašem, oni su koristili te pogodnosti, pravili svoje određene radnje koje su oni radili, vraćali su dolar puni para i onda nema potrebe nikakve
ovde nešto ukradu, nego naprotiv, čak troše i onda čim istroše, ajde, nova tura i tako dalje. Hiljade kriminalaca se početkom rata 1991. godine vratilo u zemlju. U međuvremenu stasale su nove generacije kojima hijerarhija i dogovor o podeli interesnih sfera nisu ništa značile. Kako dobijati, svi mi to znamo. Kako, to je samo jedan kompleks kod nas, razumiješ? Mi smo takvi ljudi, kompleksaši, razumiješ? Borimo se za neko ime, borimo za neku bezveznu vlast, razumiješ? Da imamo interesa, ja bi to shvatio. Jer ne mogu ja javno da idem i da pucam i da očekujem sutra da pravim biznis i posao i nešto, a slikan sam u svim novinama i u šta ti ja znam gde već. I znači, prave zajebanciju da bi se proslavili. Ništa drugo tu ne može da se... Kakav posao, kakav biznis? Kažem ti 100 puta, ti ponavljam, sve zajedno ih istresi iz gaća, ne može da im nađeš 10 maraka. Za prve 2 ratne godine u Beogradu je broj ubistava porastao za 100%. Policija nije rešila polovinu slučajeva. Stekao se utisak da zločin može proći nekažnjen. Obeležje vremena postale su izjave kriminalaca u novinama. Javno su govorili o svojim nedeljima, upućivali uvrede i pozive na obračun. Podao neke zastrašujuće izjave je bio, koji opet, kako zove normalan svijet, kako ti zoveš, zove, kad čitaju tako nešto, oni uplaše se, znaš, pomisle, vidi, ovo je opasan momak. A u zadnje vrijeme, kad čitam ove novine, razumiješ, i gledam ove slike tih, malo pa smešni su, majke mi, to su sve devojčice. Đuro Radonjić Grof, 35 godina. Zbog oružanih pljački u austrijskim, nemačkim i holandskim zatvorima ležao je 11,5 godina. Vlasnik je nekoliko butika i restorana u Beogradu. Ovo prepucavanje preko novina, preko svega, to samo da izginu bez veze, to im ne treba. Mogu svi da žive, da podele grad kako hoće, svi da žive, svi da imaju dovoljno novaca, ali verovatno su mladi, verovatno će shvatiti to jednog dana ako prežive. Dejan Marjanović Šaban, 21 godina. Usred dana ubijen ispred svoje zgrade. Zbog ubistva uhapšena su 2 maloletnika. Nekoliko nedelja ranije Marjanović je u novinama proglašen za kralja Zvezdare, dela grada u kome je živeo. Verovatno zbog sličnih izjava ovom gangu iz susedstva bačen je eksploziv u kafić. Samo slučajno nije bilo žrtava. Kod nas ima i mnogo oružja i eksploziva i svega zbog ovog rata, kako jeste i ljudi nisu vešti. Neko im objasni, to treba tako da uradiš, ubaciš i... Isprovocirani izjavama suparnika da ne vladaju ni u svojoj ulici, a kamoli u pola grada, članovi voždovačkog ganga odgovorili su na svoj način. Krećemo malo šetnjom gradom, pošto mi iz Vojvode Stepa ne smemo da izađemo. Krećemo bulevarom Revolucije. Kako se zove ona ulica da ona... Idemo ispred stana da se slikamo. Ispred Porschea onako, ispred Porschea, eno ga tamo Porsche. Parkiraj se negdje ispred Porschea. Eno ga tamo na ćošku Porsche. Eno ga Porsche na ćošku. Ajmo da se slikamo ispred Porschea, šta? Dobre. Čekaj negdje da se parkira. Pa reci ovime nek idu na... Idite nazad da ne pripuca pička. Idite nazad. Eno ga Porsche, pa jeste. Zato da požurimo, da se slikamo kod Porschea, kola stavimo pored i palimo. Desno pa desno, se šokom. Ajde ovdje, ajde još jedno. Ajde se nabrali. Ajde, ovdje u nogu. Ovo su snimci, ovo mora da izađe u javno. A? Treba biti pametan u tim stvarima. A naročito zato što imaš posla s budalama, znaš, to je još veći problem. Znači ti možeš da predvidiš postupak jednog normalnog čovjeka, ne možeš da predvidiš postupak budala, odnosno možeš, to je katastrofa, znači. To je problem, taj. Boris Petkov, 38 godina.
Zbog ubistva poznatog prestupnika 1985. godine u Beogradu osuđen na 7 godina. Zbog pljačke zlatare u Austriji osuđen na 11,5, a izdržao 6 godina zatvora. Pa on je mene pogledao i ja sam reagovao na to je bio što mene pogledao je bio provokativno neko neko pogleda. No i onda sam ustao i krenuo njemu, onda ustao on. Ja sam napravio 2-3 koraka i on pucao mene, sam 4-5 metra. 1 metak, onda sam dalje krenuo u stomak. I drugi pogodio u stomak i kroz ruku i kroz stomak je prošao. Drugi, ja sam malo bilo skrenuo na bok. Ja sam dalje posle prvo metka išao na njega. I tada sam isto rekao, nabeći ti tu utoku u tupe i to, razumiješ. Sukobi su postali naročito brojni i bezobzirni u velikoj i siromašnoj opštini Novom Beogradu. Situacija se zaoštrava iz dana u dan, da se mi razumemo. Jer, kako bih ja rekao, mala bara, mnogo krokodila. Pazi, socijalno su svi ugroženi, financijski slabo stoje. A najtužnije je što ne umeju da naprave pare, znači ne umeju da nađu sebe, ne umeju da pronađu sebe, nek idu u fabriku, nek rade. A znaš kako, tamo baš što se tiče droge, razumeš, ima par tih klinaca, razumeš, koji imaju svoje, razumeš, bosove koji ih, razumeš, navode na to, stavljaju im pištolje za pojase, razumeš, daju im drogu da šmrču, razumeš, i onda ih šalju tako na neke svoje, razumeš, neprijatelje. Tako da ti klinci, ni krivi ni dužni, razumeš, tu mogu da stradaju, razumeš, i idu ko mogu bez glave, razumeš. Gledaju filmove ko što su Scarface, ko što su Karteli, droge, umisle. Imaju, svaka ekipa ima nekog umišljenog Escobara ispred sebe, kome je privržen. A i mnogi dobri momci su propali zbog te droge. Koji su mogli da budu i da im se skida kapa i sve, sad ih gleda sa žaljenjem do juče. Ne do juče, do pre godinu, 2, 3, kad ga vidiš, ponosiš se dobar momak, čast je da ga poznaješ, da se družiš s njim. A sad, koliko njih ja imam prijatelja koji sad, kad ide ulicom, ja pobegnem, okrenem glavu, sklonim se. Samo zbog te droge. Sadašnji kriminal ne može da postigne veći stepen nego što jeste, što se tiče opojnosti od droga. Viš, meni je igrao slučaj isto bačena bomba, razumeš, na stan, baš je bacio jedan narkoman, klasičan narkom koga je poslao jedan momak, baš je bacio tamo, pa su nas zapalili spav, je strao dole pingvin, tako da to su radili momci koji nemaju grama mozga, koji su droga baš razmišljali umjesto njih. Znači, vjerojatno nisu mogli tako da urade to dok nisu se našmrkali klasično. Trlajićev gang za kratko vreme izgubio je nekoliko članova. Ubijen je Dragan Garić, zatim i Slaviša Pavić Pirke. Pazi, ja mogu da navedem što se desilo kod mene u Letnjoj bašti, u mom lokalu. To ne je ni huliganstvo, to je idiotizam, kretenizam, znaš, što su Pucnjeno Pirketova. Da, pogibija Pirketova i tu je ranjeno 5 mojih muzičara. Bubnjar je dobio 6 metaka. Čovek koji nikad u životu mrava nije zgazio. Pevačica je dobila, Snežana pevačica je dobila 3 metka. Kaća konobarica je dobila 2 metka u stomak. To je strašno bilo, pa ipak je to klasična zasjeda, mrak, znaš, škorpion, hektač, šta ja znam. To je praštalo na sve strane. Ja kad sam se vratio tu, to su bili potoci krvi, vriska, cika, izmasakrirani ljudi, povređeni. Znači, ni malo prijatno. Mada je to u tom trenutku nisam primećivao, ali vidio sam da mi je drug mrtav. Jedan Pirke je morao biti ubiven samo ako se 10 ljudi rani. A ja vam dajem sigurno provjerenu informaciju da taj Pirke, taj koga je ubio, ti koji su pucali, mogli su da ga uhvate svaki dan kako su htjeli. I kad su htjeli. Zna se kad Italijan ubija, zna se kad ubijaju Kolumbici, kad su ispaljeni za $10 miliona. Shvataš? Onda se ide na ubistvo i to. Ovi 99% njih ne znaju razlog da ih sve intervjušeš, da ih pitaš zbog čega ti to radiš, on bi ti rekao ne znam. To vam je odgovor na stepen kriminaliteta koji vlada u Beogradu. Kažite mi jednog pravog kriminalca na zapadu, čak i mafiju, uzmimo primjer mafiju, kada je ubila nedužne ljude. Meni je poznato da je sudija Falcone ubiven sa tonu dinamita. Nastradao je onaj koga je čuvao i on. U Beogradu ipak ima izuzetaka koji potvrđuju pravilo. 30-godišnjem biznismenu ispod automobila je postavljen eksploziv.
Aktiviran je ispred kazina, čiji je vlasnik u centru grada, 100 metara od sedišta predsjednika Slobodana Miloševića. Lakše je ranjen samo jedan prolaznik. Nekoliko dana docnije, biznismen je umro u bolnici. Željko Rutović, 31 godina. Nije nikada osuđivan, iako ne krije da je imao burnu prošlost. Jedan od retkih koji se upustio u poslove sa ukrajinskom mafijom. U Beogradu posjeduje nekoliko lokala i restorana. Vlasnik je kockarnica u Sočiju, fabrike za poker, aparate u Valpovu. Recimo, jedan deo Soče Adler drže Jermeni, drugi deo drže Gruzini. To su svi kao braća. Uopšte se malte ne dešavaju ubistva. Maksimalno su korektni. Sve što kažu, čak više urade nego što ti kažu. Veruj. Meni se dešava, recimo, ja sam u tom hotelu, oni me svako jutro zovnu, recimo, taj Griša, taj vođa te mafije tamo. To je čovjek od nekih svojih 50 godina. Zovne me, recimo, svako jutro, kaže, Željko, dođi. Našao sam ti sastanak sa, recimo, načelnikom aerodroma. Ja dođem tamo, me spoji, on je sve pripremio. Ja kad dođem tamo ne moram 3 reči da kažem, veruj me, sve je završeno. U Beogradu još ne postoji organizovani kriminal i sada, pogotovo sada, kakvo je vreme, kakva je situacija, sve govori da nikad neće ne biti. Ljudi moraju da nauče da poštuju jedne druge i da poštuju sebe. Kod njih je to sasvim drugačije. Kod njih od onoga klošara na ulici, pa recimo do gradonačelnika toga grada, do predsjednika opštine, šta ja znam, do sve najjačiji ljudi, do načelnika policije, svakom se zna svoj deo zarade. I svi rade u jednom sklopu, zajedno. Zašto naši, nazovimo i kriminalci, mafijaši ne mogu da prave velike poslove? On će doći u situaciju, recimo, da se isplanira posao od 5 miliona maraka, koji treba da se radi za godinu dana. On će preuzeti 10.000 maraka odmah, da nekoga zavrne, nego da od tog čoveka kroz godinu dana uzme 100.000 maraka. To je naš mentalitet i naša... Oni koji su to prevazišli, oni kriminalci koji su to prevazišli, oni su se izdigli, oni su to što jesu. Bojan Petrović, 35 godina. Zbog ubistva čuvenog kriminalca u Beogradu 1985. godine odležao 5 godina u zatvoru. Optužen za oružanu pljačku u Geteborgu 1983. Pobegao iz zatvora posle godinu dana. Na listi švedske policije nalazi se na 7. mestu. Pokušao je da uvede novine u pružanju zaštite vlasnicima restorana u Geteborgu. Pošto nas je bilo 9 u ekipi, 9 mojih drugova sa mnom, ja sam imao neku drugu koncepciju. Oni su sve pljačka, otimanja, mislim, to je seljački način bio, ali ja sam mislio to malo finije da radimo. Međutim, oni su malo brzopleti, ajde sve što može se uradi danas da ne ostavljamo za sutra. Ja sam mislio na duge staze, mogli smo da uzmemo grad, pošto nikakva konkurencija nije bila. Plašili su nas, davali su nam da ih ne diramo i tako. U tom Bakustu smo imali 25%, nam je dao gazda. Posle izvesnih radnji koje smo morali da preduzmemo da bi on pristao na saradnju. U stvari generacije ima mnogih, svi koji su opstali, znači da su vredili, da su prošli razni ispite. Po meni najviše mi se dopada i na neki način mi je uzor Arkan, znaš. Ipak što je Arkan postigao je zavidan nivo organizacije, što je malo ko postigao u našoj zemlji. Pogotovo je teško to s našim narodom, znaš. Željko Ražnatović Arkan, 44 godine. Bivši poslanik Srpskog parlamenta i komandant paravojne formacije. Vlasnik nekoliko kompanija. Jedan od najbogatijih ljudi u Jugoslaviji. O svojoj mladosti jedino kaže da je bila nestašna, iako ga u Srbiji i svetu optužuju da je okoreli kriminalac. Preti mu se i suđenjem za ratne zločine u Hagu. Pa ja sam to rekao više puta na engleskom jeziku, mislim, to je vrlo jednostavno da se kaže I don't give a damn. Ili baš me briga. Najjače smo proslavu napravili kad je Giški izašao iz zatvora iz Italije, kod mene u Beču. Gde su iz svih krajeva Evrope došli ovako obiđeni ovi gangsteri. Podzemlja. Bilo je Švedske, iz Nemačke, iz Austrije, iz Italije.
I onda smo jedan najekskluzivniji noćni klub zakupili. Sećam se, ja sam platio 300.000 šilinga. To što sam ja platio, bilo je još. Sećam se da smo 150 Dom Perignona otvorili. Odstavili smo u Plaza hotelu, to je najbolji hotel u Monte Carlo. Ima svoju privatnu plažu, kazino, sve baš super. Par excellence. I sve je bilo okej, dok nismo mi počeli malo naše šljake sa strane da radimo. I ja baš uradim jedan poslić, uzmem neku Amerikanca u stvari, i uzmemo $5.000 i neku American karticu. I onda smo se malo mangupirali, dolazili smo kasno, pa onda room service, levo, desno, iživljavali se, mnogo nas je bilo Jugović. Počeli smo da ih nerviramo. Na neki način, onda zezanje po diskotekama, Tiffany, ovo, ono. I malo smo im boli oči i oni su se preispitali ko smo, šta smo i pohapse nas jedan dan. Proteruju te faktički samo iz Monte Carla do Nice, to je 2 kilometra. Kako su nas proterali, tako smo se isto vratili i nastavili da šljakamo i dalje. Sve je kratkog veka, sve je čista glupost, neka reklama, neko dokazivanje. Razumeš, to je stvorena je lažna slika o svemu tome. To uopšte nije tako. To je samo muka, problemi, jad, beda, zatvor i sve samo to, ništa više. Ja sam pretežno bio po tim samnicama i izolacijama. Ja sam mislio, ono što sam malo pre napomenuo, da tu treba dokazivanje. Kako mi ko kaže neku reč, ja ga nabodem. I još prvo nisam znao taj nemački jezik dobro. Njihova svaka druga reč je i u šali i u zbilji Arschloch. To je njihova uvreda neka koja na našem jeziku ne znači ništa. Sad on mi to možda i u šali kaže, ja ga nabodem i ajde u samicu. Tamo to užasno. To je ludilo. Jedno ludilo koje je sastavljeno od bezbroj ludila na jednom mjestu. Kakva je psiha čovekova kad vi znate da ste gledani, da vas prati neko 24 časa. 1000 puta razbijete tu kameru, uđe, otvori se klapna, iz heklera gumeni metak, slomio mi devijaciju nosne kosti. Prelom vilice na 3 mjesta, to su strahovite stvari. To kad pričam ljudima, oni su smatrali da ja lažem. Ba nije sigurno 11 godina zatvora imao svojih čari. Možda jedino sam ponosan na to što nikad nikoga nisam rednuo, što sam robio nekada i za nešto nisam morao. Ne mogu da se pogledam pred ogledalom i da kažem da ono što sam uradio sam, bežao sam. Robio sam i za druge, niko za mene nije sigurno. I sigurno ne dugujem nikome ništa. 8 puta tačno sam imao nameru sebi da oduzmem u život u situaciji. Mene je zvuklo crtanje, pisanje, vajanje, sklapanje tih perlica, šta ti ja znam, treninzi, masovni treninzi. Iz dana u dan ja sam trenirao sve više i više. 1000 sklekova, 1000 trbušnjaka, bežanje u taj neki zdrav razum. Moraš izdržati, mladci, pred tobom je to, dokaži da je neistina, da je nepravda, lošije od toga što radiš, dalje. Neko moje razmišljanje, verovatno i ti momci, moja generacija, a i stariji, slično razmišljaju. Ipak je lepše ovako život nego onaj život koji smo vodili nekada. Dobro, mi se i dan danas zanesemo ponekad, znaš, ako ne damo na sebe, sigurno sam. I dan danas. Opet je lepše ovako imati ženu, dete. Ne mora se razmišljati kako će sutra biti. Vidjeli neke lepše strane, niko od njih ne vidi neke ružnije strane. Kad neki mladi momci sa 20-21 godinu odu u grob, kad odu u zatvor, kad postanu invalidi, oni to ne vide. Psihološki je pritisak najveći, znači ti kad 24 sata mora da si oprezan da gledaš ko te kako gleda, ko ti ide iza leđa, gdje spavaš, s kim jedeš, šta radiš, da li si dobro parkirao kola, da li nisi, da li ovo dano, znači to je strahovit psihički pritisak, znaš. Pravo da ti kažem, lupao sam glavom, gde sam šta pogrešio, šta sam ovoj državi kriv. Iskreno da ti kažem, koliko god sam razmišljao, ne mogu nikako da dođem
do toga zašto hoće da mi skinu glavu, šta sam im kriv, kome sam šta sam uradio. Uopšte mi ništa nije jasno. Goran Vuković, 35 godina, ispred okružnog suda u Frankfurtu 1986. godine ubio Ljubomira Magaša, vođu srpskog podzemlja, odležao 5 godina. Po povratku u Beograd preživao 5 atentata. Prvi put automobil mu je pogođen projektilom iz protivoklopnog bacača. Pored ostalih napada, 2 savezna policajca ranila su ga 14. januara 1993. godine. U to vreme govorilo se o tajnom policijskom spisku za likvidaciju na kome se nalaze i imena nekih članova voždovačkog ganga. Spisak postoji. To mi znamo možda još pre 3 meseca, 4 da spisak postoji. Znamo sigurno da sam bio ja na tom spisku, da je Knele na tom spisku. Romeo Savić, 25 godina, preminuo 8. novembra 1994. godine pod nerazjašnjenim okolnostima. Nekoliko nedelja ranije u novinama je govorio o policijskim dilerima narkotika. Ali ako budu udarili po porodici, brate mili, znamo i mi da udarimo po porodici. Oružja dovoljno ima, vidiš koliki je grad pun oružja, možda kupiš šta hoćeš, da hoćeš. A brate mili, ako dotle dođe, branit ćemo se. Svim sredstvima. Kako umemo i znamo. Ne kažem da možemo da se odbranimo, ali ćemo da se branimo. Ako to nekome treba, da nas diže na noge i na oružje, onda neka izvole. Bojan Banović, 19 godina, ubijen u obračunu 30. novembra 1994. Tom prilikom teško je ranjen i Miodrag Baškalović. Goran Vuković ubijen je 12. decembra 1994. godine u centru grada u svom BMW-u 850. Nepoznati napadač ispalio je 25 hitaca iz automatskog oružja. Goran Vuković je sahranjen između Bojana Banovića i Romea Savića. U istom redu nalazi se grob Aleksandra Kneževića Kneleta. Pa sad ja sad treba, ovaj mi upucao, razumeš, ova pičketina, razumeš šta sad treba? Treba da se povučemo, tako? A ne, ja to ne verujem to povlačenje, pazi, to je priča samo za neke nabeđene mango, kako to povlačenje ti je, čim si jednom počeo da živiš tim životom, živit ćeš tu kod postojećeva. Tvrdim, ne pobedim sam.